Kako je već juče najavljeno, Asmin Durdžić i Aneli Ahmić su se sinoć suočili u Eliti. A kako je Durdžić objasnio, na ovo se odlučio jer želi da stavi tačku na javno prepucavanje i da bivšoj stavi do znanja da ga više ni najmanje ne interesuje, jer uživa u novoj vezi sa starletom Stanijom Dobrojević sa kojom želi da provede život. Ja sam rekao da je ovo prva njoj i zadnja prilika da reši sve što se tiče deteta. Došao sam da se dogovorimo oko deteta sve što je potrebno i više se nećemo videti, rekao je Asmin. Drvo mudrosti je saopštilo Aneli da krene u studio gde čeka Asmin, što i nju šokiralo. Ali je priželjkivala susret, pa je odmah napustila imanje u Šimanovcima kako bi porazgovarala sa bivšim ljubavnikom. Dušica se uključila uživo u Elitu, pa im objasnila da se svi učesnici moraju okupiti jer će posmatrati ovaj susret. Postoji nešto što se dugo iščekivalo, do čega dugo nije dolazilo. Imaćete priliku da vidite ono što će se dogoditi u narednim minutima, možda i satima. Videćete susret Aneli i Jasmina, saopštila je Dušica učesnicima. Ćao, Asmine, rekla je Aneli. Molim te, neka mi ne prilazi. Reci joj Dušice. Šta ti je smešno, pitao je Asmin. Ti si mi smešan. Nemoj praviti te grimase, nastavila je Aneli da provocira. Sramota je da pričaš da sam bio nasilan. Šta si radila sa Sukijem? Suki se oglasio na TikToku. Teški si ovisnik, odbrusio joj je Asmin na samom početku rasprave.